Zapiva je samo pošto nije došao nikog kolega. Nije problem, zapivaća. Bolje da se ovo nije, ja vam već otkućao, tako dušo. Tako je bilo. Pozdravljam se ispred grupe Kosovski Velos. Kaže u mene, ja se rasao sa ženom, ne jesam, bo i ja mislim došao otkućao. Idemo. Gdje te budu?